jebote, i svi ti koji žele daš mene, kurac. Bitno je da sam ja kažnjena uvek kad spavam. Nadužba je jedna. Da. Do 8, 9 i... Tek bolo 9 lajka. Kad neko drve to kaže, mogu. Pa tu je da nešto. Ne, ne treba se každa. Ti kada ježeš, hinu ćeš i to je to. Pa znam, ali... Sad je bilo. Ja sam nikad da žudio. Ok, brate. Ja sam mi tu i napisao pismo. Ako si već nešto počela, ok, razumem naš. Petiš Marijana. Pa, posle štale. Kad padne mrak. Kad padne mrak, da, ne još. Oko šest.